Dragi naši, dobro jutro. I dobro došli. Naše. Danas je malo drugačiji video. Sad ne znam, valjda ću se ja vidjeti cijelim putem. Moramo riješiti neke stvari još oko nekih detalja snimanja. Smo za malo nabavili novo vozilo. Vidjet ćete ga u jednom videima, bit će fotografija. Dalje će je mali podatak bio. Da. Biće stalo. Danas idemo opet na jedno snimanje mozga. Da. Jutro zbog zapravo šta je doktorica, to jest neurologica zatražila. Da. Uglavnom dobro je prošlo snimanje EEG-a i sve nalazi u redu. I dalje će pratit, pregledala ga je. Da, malo je razvojno ispod prosjeka, kako je rekla doktorica, ali dobro. Na dobro, gledajte, to je tako. Eto, vidjet ćete današnje putovanje s nama. Drago nam je da videi dobivaju na snazi, da nas jako puno gledate, imamo jako puno pogleda u, pa recimo, cirka mjesec dana. Eto, ja mogu najaviti da bi možda treći mjesec, jedan vikend, vidjet ćemo stvari kako stoje. Išli na izlet. Da, na izlet, možda ćemo posjetiti grad Dugo Selo, to ćemo, još moramo vidjeti. Šta bi bilo, ajmo reći, dobro, možda će biti. Za sad se još... Ništa još, ne znamo. Ne znamo još ništa, ali za sad još... Čekaj, kako nam dobro... Najavljujem da za sad još nemamo u planu obilaske crkava, tako da ne bi bila pitanja ili zašto ne obilazite crkve, a inače ste rekli da ćete obilaziti. Obilazit ćemo, da. Jer je mali još premali. Da. I ne bi mogo to izdržati, a treba biti ipak ovoga... U crkvi ipak treba biti mir. Ne možete baš gledati i to. A kad bude recimo godinu dana, godine i po navrši, onda ćemo već razmišljati o tome da ponovno vratimo obilaske crkava u... Da. U koloteći. Druga stvar koju je sad Gordana, napravo moja uvažena supruga, zeznula ili spustila, moramo odraditi Lursku, jer ti dogovori su... Da, dogovor to da, ali to još... A nazvat ću za ovim dana, pa ću vidjeti šta je jer stvarno ovo nešto, neke stvari nisu u redu i ne mremo se mi tako našati. To prvo nije ili reći da ne žele ili nemaju vremena ili ništa, nego uzmu broj pa ono maca popapala jezik. To su mi neke stvari koje su mi jako... Dobro, nazvat ću i riješit ću kad neće. Ne, to nije do tebe, Gordana, to je odgovorno. Znači, ako neko uzme broj i kaže budem vam se javio, onda se javi bilo sa bilo kakvim odgovorom. Hoću, neću, hoću i gotovo, znaš. Ili mi nismo, dana, pa ili nismo za suradnju takvoga tipa i to sve u redu. Moj, naš kanal je dobro stvoren. Nikog ja neću sad ono naljutiti ja se. Ja hoću, neću. Nećeš, hoću drugi. Hoću to ovaj. Kažem, imaš ti ljudi koji bi sve dali za ono. Da ti pripomogne, ali kad gledaš, ja sam mislio da s nama nešto nije vredno. A kad gledaš, dobili smo Đakovo, dobili smo. Tako da, eto. Dobro, neću ti nikog mazat nos, mazat oči, ali mislim, onda ne znam, onda šta bi neću. Da, čekaj, te ukadriram jer ti si samo van, tako. I budite. Znači da neće mobitel. Ti si stao...
ne znam, znači, uspjeli dobiti dvije katedrale i dogovarali se sa ovim biskupijama i ne biskupijama čekati da onda ne znam šta je problem, u čemu je problem. Ja kažem da... Da se mogu još službeno nam pošaljati mail i onda ćemo na taj mail odgovoriti. Pa ne znam, kaj bi rekla. Lebo je ništa. Ja znam kaj bi rekao, ja bih rekao da to nije u redu. I tražiš odmah gladine, u roku od sat vremena. Ne da sam ja ljuti, ali agresivan. Ali mi to vodimo sporo od 11. 12. mjeseca. A sad smo blizu 4. Što je, neke stvari. Ja ne kažem, on je krstitke jako lijepo odradio i to je zahval, ja sam njima na svim temeljima jako zahvalan. Ali na nekim temeljima nisam zahvalan zato što zato što bi to trebalo biti ono, PS uključeno. Znači, ali Bože moj. On je nazav čakosno. Pitat što se dogodilo, zašto gladija se ne javlja. Čekaj, ja se tu stavim da se zavežem cipku. Eto, ljudeki, mi se, ja se vratim da vidim tamo malo bolje cipku. I tako, i da, zahvaljujemo se Dori koja je pri odlasku na svoje radno mjesto iskočila u pomoć kolicima. Eto, vidjet ćete ih sve. Kad je jučer trebala donijeti, ali... Gle, dobro, sad. Dobro, mislim, 8 sati prije ili 8 sati kasnije. Nije, da, ali opet. Bila je rekla, ali je nešto je iskrsnula pa nije mogla. Znači, ja sam ostala bi za auto, cura. A čuj. Gospodja, zapravo. A čuj, koliko ona kilometraža napravi, nije ni čudo. Ako gledaš... Pa je na kraju taksim dovela kolica. Da, a kad gledaš... I brzo potreza nam objasnila kako se radi s kolicima, kako se rasklapaju, kako se sklapaju i da, kako se spušta stolica, kako se diže i to je to. Da, eto ljude, ti malo smo povišeno kadra i to mi odgovara. I tako. Da. Idemo kao što vidite po malca. Jeste, vidite da ima pomaloga. Zapravo niče smo trebali ići, ali baka je nekada da nikad ne smo nešto radili. Evo, ja ću reći jednu stvar. Kupili smo jučer u Kauflandu. Ha, ajmo reći za prvu ruku bi nam dobro došlo kuhinski element, zapravo kuponski za prvu ruku. Vidite za kuponu, ali pošto nama mala kupona, a za kuhin nam treba, nismo drugo mogli naći. Da. Pa smo to uzeli, ali nažalost nešto je falilo i sad čekamo povratno. Da, čekamo povrat novca, zapravo da se storniraju vrate. A druga stvar, možda ćemo otići u ISK, možda imaju isti takav, ali manje kompliciran. I možda mrvicu veći, jer i ISK ima jako dobre... Širi zapravo. Da, jer ISK ima jako dobre stvari. Ja sam prije par godina u ISK-u kupovao vreću za spavanje kad sam išao u Vukovar. I mogu vam reći, je da je skupa bila, ali vreća se je jako dobro isplatila. Međutim, naučio sam jednu stvar. Nemojte posuđivati stvari. Žao mi je. Naravno, ta osoba mi tu vreću nikad nije vratila, tako da nikad nemojte posuđivati stvari. Tako da... Pa dobro, imaš ljudi koji vraćaju, koji... Gospođa se je u nekim stvarima posvađala sa mnom zato što
su mi svi kolege koji su išli sa mnom u timu pričali da moja kolegica uvažena je jako problematična bila na svemraš ti se odluči danas za Vukovar, a sutra ga vozit, jer ti za Vukovar moraš imat kunu. To nije samo, to nije odlazak u maksimu biciklom ili na jarom, to nije. Znači, to nije, to je 330 km plus 9 stvari, na tome imate, a ona je nosila i gluposti i sve nekakve poklone i sve tim školama, mislim, sorry, nemoj mi se reklamirat bez veze, ali bože. Znači, i tak da su cijela ekipa imala više problema nego sam. Ja ne kažem, Bojan je garantirao za mene i kad je voditelj ekipe vidio da ja dajem više, veći postotak nego što je on očekivao, da sam ja između njih bio skoro među prvima. Znaš, oni su se iznenadili kad smo mi iz Novoselca krenuli prema Slavonskom Brodu, gdje je 8 sati vožnje, i kad sam ja u Novoselcu prema Kutini dao gas, da su oni bili šokirani. Da sam ja prešao brzinu od 24 km čak na više, da je Mihael bio šokiran. Da nije mogao vjerovat, to nije očekivo da ću ja negdje zastajkivat. A to još da sam imao norka, ja bi podigao i preko 30. Jer imao veće kotače. Ali, bože moj. Norko ima 27,50, a ja sam imao tad 26,0. Tako da, duplo manji kotače. Tako da, eto. Eto, ljudi, moji dragi, šta drugo reći vam? Idemo polako, se približavamo našem momentalnom cilju. Da, vidjet ćete nas i u drugom cilju. Tako da, eto. Šta drugo reći? Kaj, hoćemo bake reći da dođe? Sputit će malo gdjem odmah. Bolje da ja gore pijem kave, nego da ja izgubim termin. Dobro, nije samo kave. Kolica ostaviš u dole u haustoru. Dobro, da. I dok budemo se javljali da smo pred kućom, onda samo je po meni da sam zaboravila uzeti dekicu. Ako ima bilo kakav malo topli ručnik, bilo što. Jel, ova dole, jer smo izgubili. Ne. Kaj, u lisicu? Da. Ne, tu je. Tako, tako. Eto. Vidjet. Ova dole, i ova dole. To smo mislili da njegovog pršanca lije. Da. Da ne bi išlo čudno, ova dole. A dobro, vidjeli ljudi da vozimo policiju. Mislim, barem bi vidjeli. Eto, ljudi su moji dragi, mi se malo približavamo, šta bi rekli. Ono, cilju našem? Cilju. Današnji plan je sljedeći. Da bi odradili Rebro. I da bi naravno došao još jedan dug. Gradsko stambeno. Ne znam gdje su ljudi bili prije dana dok je bila sve na mrtve osobi. Ali bože moj, tako je kako je i to nije stvarno u nekim stvarima u redu, ali ko sam. Dobro, otom potom. Da. Sad ćemo pokušati s njima dogovoriti otplatu i da čekaju do 17. dok ne dobijem ja, jel ću ja otplaćivati, jer suprotnik otplaćuje to, pa ću pokušati da se dogovorim ili da jedan put platim pa koliko meni ostane, ostane. I to je to. Ali da čekaju da platim cijeli iznos i dobro. Ne znam, ja kažem, toliko mi je... Toliko mi je u nekom... Ne mogu preko banke i preko banke. Ma možeš da, baciš preko žiro računa. Da.
i pošaljem im potvrdu da je oplaćeno i iskinem to sa dnevnog reda. Ne znam. Makar je meni to jako žalostno. Znači ti si nešto, ne znam. Sve je mir, mir, mir kad čim to ono. Ali ja sam to točno znala. Da će izvlačiti dugove, to znao od kada pod novim načinom. Da. To sam ja znala. I to su napravili tako da ih ti ne mreš tući. Ne. Jer bi ti izgubila puno više love. To je, pa oni su sami sebe. Aha, bude ona nas tužila, mi imamo nove datume, mi ćemo to prikazati i bit će kraj. Ne. Tak da, nek mi je. A nek mi je. Makar i ova dole bi trebala nešto sudjelovati. Jel to gradsko stanbeno nije samo što je, trebala bi i ona. Ali šta ona ti je? Ona ti je rekla da sam došla 2020. I sad šta? A ja kažem kad bude bila riječ u kući ovo i ono, ja se samo potvrde počinu samo. I reći, evo, tu je 500 eura, vi sad s tim vi riješite to kako znate i onda. Ja sam, se plaći sve moguće dugove. I sad nema više. Vi ste samo jedan dug riješen. Koji sa plinom koja je rješavala po 100 kuna. To se tak ne radi. To se tak ne radi. Radi se ovako kako su napravili u čistoći. Znači, ako imaš dug, recimo, 1000, zapravo 30. Ona recimo, koliko već, imali smo 200, 500, ne bože, 258, je tako je što je bilo. Da. I dogovorili se s ljudima, oni dali, nazvali ovaj, već je bilo na utuženju. Zvala sam ovoga, dobro, znate, obično to se vodi koji je odvjetnik, odvjetničko društvo. Oni su rekli mi ne možemo, je naša, ali mi ne možemo ništa, zovite ovrhe čistoću, direktno na broj. I nazvala sam, riješila sam. I to je to. Ali tu sad to gradsko stambeno je komunalno i danas pokušam se ćemo to reći da to riješimo, da pokušam se ima da to voditi, da to nije još nije otišao na utuženje, nego je pred... A sad ćemo vidjeti. A ćemo vidjeti, šta i šta. Da će onda to prvo staviti s njima da govori, da se čekaju sad još trebaju. Sutra bi trebala dobiti novce. Sutra, da, 14. 15. 18 je. Dragi Bože, tako se ponašaj po toj ulici, da je ono, da je to. Imaš restoran u redu, a za malo. 15 je danas, to je četvrtak. 15 je... Sutra. A, sutra, to je petak. 17 je nedelja. 16 je onda će ti, da, danas. Sutra, zapravo danas ili sutra. Sutra, trebala bi sutra. Najkasnije sutra se, bar se nadam. Da. Ljudeki, evo, mi smo kraj prvog seta, u drugom dijelu ćete vidjeti, idemo prema Rebru. Naravno, malo do sada nećete vidjeti. Čut ćete ga možda, sad ćemo vidjeti njegovu reakciju. To ćete možda čut. I, dobre, tu se, evo, odjavljujemo se za sada. A mi se vidimo. Se u nastavku. Vidimo se u nastavku. Eto, ljudeki, mi smo pokupili mališu i sad imamo vremena laganim hodom. Ići, ja se samo porim sa stvarima koje vire van dvorišta, sa borevima i sa drvećima. Granjama i tako, imamo sad tek 9:10.
plan je da stižemo 9.35 gore. Za sad, ako ne bude bilo gužva prometa, mislim na pješake i njegovo divljanje. A dobro, sad... A mislim da će miran biti. Da, da će biti miran. Da, hoće. Prljano rečeno. Da. Pa će mora pogledat audio, mu paše, mu ne paše. I tako, ljudi moji dragi, život je jedan, ali vrijedan, i tako da ovaj, eto, idemo danas na Rebro. Naravno, danas bi trebali smo biti po redu na fizikalna terapija Centar Guljak. Naravno, nismo išli. Dali smo, ispričali smo se. Da, je. Gospođa je bila rekla, to je fizioterapeutica je rekla da ne moramo, da mislim da ne možemo vremenski postići. Ona i sama razumije, to, sama je rekla da ne, da nema upisani termine, ali ne znamo zašto, ali smo rekli da se mi vidimo s njom opet 23. Ha, Bože moj, znači u 14 sati i 15 minuta i tako. I direktore, kako vam je? Šta ti bakica rekla? Pa ništa, malo se on počeo izvijat opet na meni, čim sam počela vlačit tenisice, jaknicu. Ha, Bože moj, to... Opet njega počela se izvijat. A baka dođe, kože, pobio si toga cijelo vrijeme, spavao si. Jučer od 1 do 7 sati da je spavao. Uhaj, a zašto da neće kodnicu? Ono, kak je napisala u poruci, valda? Da, onda, znaš kaj... Ne u komadu, nego ono... Ne, kod nas je to... Kod nas je veliki problem taj promet. I to će ga ubijat. Znaš, možda on zato i živčan. On bi jadan, možda jadan nešto htio, ali ne može. Ja mislim da on čuje zvukove iz madraca, iz kreveta, koji ja kaj čujem. Da, da kroz madrac se čuje praktički samo što se ne čuje disan. Čuješ da ova vuče stolice, da susjedi nešto blebeću, čuje se sve. Još ako ima instančan sluh, onda čuje praktički kroz dimnjak sve što se zbiva. Znači šta, pa da, to su neke stvari koje su... Da, ha. I tako, ljudi, ti moji dragi... Ako nije da čovje. Nije, mrze glavom. I tako. Eto. Ide auto školom, pa zakon nas moraju pustiti. I tako, gdje je moja draga u kadru, ne vidi mi. Aha, vidim neku curu pored mene. Ajde, tako. I tako, imamo vremena, ne moramo juriti, pa ima se vremena. Sad u 9 i 10. U 8 je, jel, kaže baka. Ono dobro. Ono je 11 i 10. Pa taman do tada dođemo doma. Taman će doma raspaliti pjesmu. Aha, ne idemo onda danas riješiti. Ha, možemo, a vidjet ćemo. Zavisi koliko dugo budemo čekali i snimali. Ako preko 11 sati pređe, onda znaš da moraš hitno raditi. Dobro, moramo stati ovako. A da, pitala je, hoćemo doći na grah. A sad? A ne znam, makar jesam na toj... Na jesna, makar jesam na toj poziciji, ako idemo dole u Savsku. Ha, pa možemo. Što se meni tiče. Nije mi to sad da ono idem. To bi mi bilo da idemo. Kažem, jedino ako ćeš ti povuć odmah drito sa Rebra doma, onda je to malo nezgodno. A ako ideš vidjeti za taj duh, ili će izgledat, ne znam što ćeš raditi. Pa kad se ne javljaju. Zvala bi ja, ali što će ne javljaju. Onda ništa, onda ćemo povuć. Sad ćemo negdje kod trga da ga se
nahrani i gotovo. I tako, ljudi... Zato je baka rekao da donesemo robicu, zato što je mislio da idemo na terapiju. Da. Pa sam rekao da ne idemo. Da smo zvali da ne, ne možemo, da ne možemo. Da ne možemo stići. Ne možemo. Da ne bi mogli tako. To jedino je kod taksi pozvat, ali dok sam probije do zelene zgrade, to ti je gubitak vremena. Jer mi pješaci smo barikadirani, a kamoli, pogotovo kad se nakrcaju, pogotovo rano jutro, te sve hitne saniteti, to sve nemoguće. Mislim, ne da ja ne bih htio bi, ali nemoguća misija. Jedno da mu nabavimo rotirku, kužiš, pa da se dene na auto, pa ono. Makar bio je taj nekakav zakon da bi se omogućilo, znači, i taksistima, hitni, policiji, tako tim stvarima, da oni imaju pristup, ali... Dođi ljubo, da se vidiš u kameru, da. Ajde. Kaj mrda. Ajmo. Vidi Ivana, ide tramvaj. Sad na novi položaj. To mi je isto kao da ga ti nosiš. A? To ti je isto kao da ga ti nosiš. Znaš kad bi ti mogla napraviti na rebru i tu staviti na ranu? Da, ali samo s tim da moramo to onda u roku sat vremena poći. Pa dobro, on će 15 do 10. 15 do 10. Sati, sada. Pa dobro, sad ćemo na trgu, negdje ćemo stati. E da, možemo tako. Gore na rebu napraviš i kroz zemlji. No. Makar to je mjesto za pivo. Da, i što je pivo. Pa da. To je mjesto za pivicu. To je mjesto za pivicu, ali Bože mi. Ne zezaj. Ne znam gdje mi je suze, maknuli su mi susjedu. Ona starija gospođa, s njom sam se ja za vrijeme korone i potresa volio popričat malo. Bog te ono kad se sjeti. Nije u smjeni, nisam je maknuli i nije... Pa može i to bi. U suprotnoj smjeni je svaki put. Da, može. I Ivane, jel ti se sviđa novi Audi? Evo, tata je kupio novi Audi. Rabljen je odgovor. Dobro očuvan. Da. Dobro očuvan. Transport. Perč. Perč. Si. Oh, tak je bila ono, kad su glasovali za razrednu starješinu i kad su svi morali, jedino je Pero napisao malo slovo. Pero. To je sam da sebe glasovao. Jedini on u razredu piše ime malim slovom. I tako. Eto, ljudeki, mi polako stižemo. Čekaj, imam tu maramicu malo da se kameru očistim. Da budemo ošli ipak. Eto. I tako. Ne znam šta bi čovjek više rekao. Tako je to kak je. Ovo, dobro, ručke jesu. Svaka mi čast. Ne moraš, pa imaš tu ubogu. Uvijek.
ostane još malo, a mi mislim da će da se oči na pola 12. Da će uskoro zaspiti. Dobro, hvala, hvala. Aha, ovdje je baka misle da dođemo na ručak mi i onda da da kašicu i ono što je valjda. A ne znam, ne znam do kada ovdje u Srpskoj rade, to neće se. Trebalo pisati na ovome. Radio bi ono. Toliko je neko si bezobrazan i onda šta? Da si ne? Naravno da ne pisati. Budemo pogledali na vrijeme, na ovome. Rebro. Istina li ti se sviđa ili? Ha? Kaj je bilo i ono? Pa valjda uživa. Uživa je... Pa dobro, valjda će biti dobro. Da. A čim se on peče, dobro je. On ne voli biti na jednom mjestu. Je. I držat će i to da je vezan i sve samo da se kreće. Da. Dobro, ne moraš baš vući toliko po gasu. Ja te baš i pratim. Sorry. Pa nije, sorry, ali neš niš dobit. Istrošit ćeš energiju, gore ćeš praktički da steniš. Gore. Tako. Ne znam kaj da ti kažem. Sve je to, ljudi, takak je. Da. Da, jučer smo malo, ja i moja supruga prije spavanja, pričali o kanalu i malo smo se podsjetili recimo korone, lockdowna u Hrvatskoj. Naravno, ovi koji nisi iz Hrvatske, dobrodošli na naš kanal, to je prije svega. Drugu stvar, vidjeli smo da neki ljudi mogu neke firme čak i iz Hrvatske voditi virtualno. Hvala Bogu, živimo u svijetu interneta. I tehnologije. I tehnologije također, da. Evo, ja imam tu one životinje, imam. Pa ćemo se preći. Pa ćemo gore, pa ćemo dole i tako. Kako i onako i ovako i onako. Joj, onaj se gore stao, kako će njega zaobić. Čekaj, se ostanimo. Dalje, rupica ti je ipa. Ospolite. Tako da, ono. I vidjeli smo, evo, koliko smo mi u kanalu i koliko smo vidjeli si samih videa i pogleda. I koliko smo brzo kanal iz ničega. Da, i digli smo. I koji ste od početka s nama, od početka, početaka. Malo ćemo se... Znati šta je bilo i kako je bilo. Eto, malo ćemo se nekih stvari prisjetiti. Kanal je bio takav prije kakav je bio. Naravno, osoba je, ne znam što je htjela. I naravno, i njedini su bili protiv u nekim stvarima. Prvo morate puno novaca i truda i vremena uložiti. Da. Da bi vi... To je malo usko, pa se ne vidim ja. Da. Čujete me u stjarcu. Da, super, mogu sam pasiti. Evo padok. A, ovaj... U svaki se biznis nešto mora uložiti. Tako da neki ljudi nisu shvaćali to, makar jesu, ali su vriskali. Ovaj, makar su vriskali da bacanje vremena i novaca, ali za svaki posao morate uložiti neke resurse. Isto kao kad otvarate firmu, morate imati barem neko dostavno vozilo. Zavisi s čim će se ta firma baviti. Ili kombi, ili auto, ili... Dobro, u ovom cijeloj priči, da kratimo, neće se tu gurati.
biti, ovo, tu će biti. Dobro, dobro. Tenke će dobro, dobro. Tu će malo biti zeznuto. Ovaj. A isto me, Sara nije htjela da ga poberem. Mislim, ja sad tu moram zafrkavati. Da, počeo sam pričat o vozilima. Znači, u današnjem svijetu možete imati mini kombi, ne morate imati nekadašnje velike kombije da bi digli firmu, ali opet morate imati resurse, tako da, eto, možete imati firmu i putem kanala. Ja, se ja tu izvučem, bit će mi svakom čas. Oj, majko moja mila. Isto me mama neće poslušat, a mogo sam. I tako. Tako da neke stvari se to mogu tak riješit. A mi youtuberi, nama je opet potrebna tehnologija. Pa da, jer me mama nije htjela dati Ivana sinoć, nego išao bi se na strane kroz Bukovačku i bili bi brži i prije. Sad se mora na svakih 50 metara misliti njima. I to je problem. Da, to sam počeo pričati. Nama youtuberima je potrebna tehnologija, od mikrofona, od stativa, od gdje ćemo šta ići snimat i šta, vidjeli ste sami, ne kažem, ali Bože moj, tako je kako je. Ja sam pre... Kao što kao, zato snimamo. Sve. Sve? Uh-huh. Je šefe, da. Istina. Istinu pričamo, tako da ono. Čekaj. No. Tako da, eto, malo smo u uskom prolazu, tako da, eto. A je, uska je, da. Znači kuće i parkinzi, da. A s druge strane nema pločnika, pa onda. Je. Odnosno pločnik je jako naplošen, da bude preciznije. Ništa, onda ćemo tu sad nekak... Tu gore moram ići. Da. Joj, ne dao Bog da ja moram ići. Jer se gore more. I mi ovaj stoji na put, makar ova mlada ide. I vidjet ćemo. A moram se penjati po tom, jer nemam kuć, gore ću se penjati. Eto, ljudeki. Čekaj, samo. Gdje ti dode, Ivane? Hvala ti, pokrij ruku, dobro. Onda ću ti radije to staviti tu, ovak, u kapuljaču. Da ti negdje iz kolica ne bi ispala. Da. Znači sad tak i tak nećemo dizati noge, to ne dolazi u obzir. No sad imaš kolice koja možeš... Da. Eto, tata ti je priuštio Audi. Ako hoćeš leć, mogu ti spustiti kolice da ležiš. Da. Kao u krevetu. Tata te vozi u Audiju, ono, eto, malo se penjamo uz brijeg, a Bože mu, eto, tako da, a gledaj, morat će se probiti, kako se znam i umijem. O, to su ovi, mislim da, to nešto sređeno. Lijepo. Oče. Opet pred izbore se dela. Da. Počak, gledaj, meni. Tako da. Opet pred izbore. Da. Pa dobro. Opet Plenković je pustio svoju kapicu. Jadi Bože. To je tak. Ma se pitam da nije izbora, jel bi se
tako nešto radila. Eto nas stigli mi. Da. A pazi ovog sa Passatom. Baš mi je divota to bilo. Baš mi je divota to za pogledat. Ja, Bože. Bože mili. Kome se daje stalno ta vozačka. Nevjerojatan je. Ja bi to kažnjavao žešće. Ma nije privatno. Privatno. Ad mislim ima velikog Passata, pa može bilo kam. Ne mreš, prijatelju. Zna se neki red. E, sad će malo ne spavno dobro. Sad je dobro, tako. Može da. Biti, ali da ne plaće. No, no, no. On tako samo priča. Da, da. Malo se tako samo priča. Je, je. Aha. Aha. Ajme, taj će pićeš to sada budeš ogovorio. Da. Biće na tata. Šta je ovo? Tata, šta je ono? Zašto ovako? Zašto onako? Biće mali filozof. Da. Ovi su prošli pored reciklažnog dvorišta. Baš sam vidio. Joj, ne znam šta bi čovjek više rekao na to sve. Ja mislim da je s nama ljudima gotovo. Da se živi ovo što se živi i da je to gotovo. Da li ti je rekla da treba uzmanj? Joj, šta bi čovjek sam po sebi više rekao. To tak sve nešto. Ali mi smo imali sreće što smo dobili odmah. Zato što je hitno i se to preko Fontele radi. Da. Baš ne voda studi. A njemu se zatvara sad i to mora... A to mora ne znam ni naša doktorica da to nije vidjela na vrijeme čite to vam postoji. Ono, malo ću se i ja sad idući put praviti glup. Znači, ja ću se praviti. Ću. Ne, to valjda mora specijalist. Ali može reći, pođite na Rebro, odite to vidjeti, odite to popratiti malo. Čovječe, ono. Eto, tamo može se ovdje gore. Tako da, ono, neke stvari su. Evo nama je trebalo 23 minute, daj pogledamo bi to koliko je. Bilo je 9:10 kad ste vi sišli. 9:30. Ulici. A 15:10 ima. Da, da. Eto, ljudi, mi smo na Rebru. Nećemo stalno slikati i snimati. Zelenu zgradu nema potrebe. Nego ćemo doći do lifta i tamo ćemo zatvoriti video snimku. I onda ćemo nastaviti kad se vratimo. Znači kad izađemo, onda ćemo se i dalje javljati. Da. Po putu gdje idemo i šta idemo. Mislim da ćemo dobiti za vas nalazi sve. Da. I onako neće ići na mail. To je jedina stvar kaj se može. Da, pitat ćemo. Čekaj, ovo ide. Pa da me ne smetam.
Ja ću ovo po gasu lupit. Ja ću ovo po gasu zveknut. Dobro, uglavnom stižemo do vrijeme. Ma da, pa rekao sam. Pođemo gore. Rekao sam. Javit ćemo se odmah sestri, jer nam je tako rekla. Da. Tako rekla. I ovo ide na rekurs, moram počekat. Dobro. Eto ga. Mislim se baš misla, eto toliko. Jau. U bolnici, da znam grada. Da. Mi ćemo morati, moramo čekati. Mi to. To je to. Eto, dragi naši, mi smo sa Rebrom gotovi. Bili smo ja i supruga unutra na snimanju pretrage mozga, kaj je to bila? Ultrazvuk. Ultrazvuk mozga. I doktorica je pohvalila da sada nema ništa, da je sve po PS-u i tako da je sve super s njim. A druga lijepa stvar, eto, glavna sestra me prepoznala, koja je počela sa radom. Na neonatologiji radila. Da. Od 88. baš kad je rođen. Kad sam ja rođen, eto. Da. E sad ću se, Ana, ću se pogledati. Neko izletio i eto, zna moju cijelu ekipu koja je tada bila od profesora Miklića, od doktorice Jurin Barešić i tako. A sada nastavljamo, dalje, idemo prema Savskoj. Idemo vidjeti sa tim gradsko stambenim, što je s tim dugom, makar to nije. Ivan je ovoga, u jednom trenutku bio malo nemiran. Da, u liftu. Bilo vruće unutra u liftu, baš je zagrijali su jako. Da, zagrijali su jako, tako da, eto, ja. Ovo sam ti smirio. Sad ćemo tu malo sporije ići. Sad sam ga opet pokrila. I dobro je. Mi je znači valjda spavati, spavamo se. Ajde. A zubići će ga opet početi zezati. Hoće ih uputati opet. Dok je tiho i dok u kuće dobro je. Dok ne miče, onda je dobro. Da, eto, tako da. Šta drugo reći? Doktorica je bila jako ljubazna i dobra, pristojna mi se. Kako neke znaju biti, tako da, eto. I tako, eto, drago mi je da... Ivane, mir! Kaj je? Ma mlati normalno. Pa dobro, pa nek mlati, pa šta? Malo vježbe. Da, hoće izgubit dekicu, ovaj ručnik. Pa ne znam, onda mi ga maknu. Onda maknu ljekicu i gotovo. Što je, možemo krenuti? Možemo krenuti, treba je ostavno, tvoj dobro pomaga. I tako, da, eto. Biće danas malo s nama, a onda ćemo vidjeti. Oćemo kod bake na grah. Mako sad je tu ovaj, a dobro ću ih. A možda htjela da dođemo da nam date, možda ima kašta. Pa može i to. Zato mi nismo ništa uzeli, ja vidiš. Uzeli smo prazna kolica, ali može. Da. Što morat malo skorije, jer je i veliki brijeg. Ovo kad se malo ove ljude, isu se ruči. Pozdrav.
Gospod, nakon te ta pjesmička. Ma nemo, to je to ti bez obrazu. To je to... Ali tako je kod bake po ovaj... Po kome? Pa po kolica. Ona je naša. Pa dobro, da. Moramo. Da. No šta ću ti ja reći? Ova kolica je puno lakša da vrti u gonu. Noć. A ono je... Ono sam ti ja par puta... Ono je plastika, Nisam ti htio reći, ali ono je meni bilo prenaporno za vozstvo. Joj, kuda sad idem? Ovo ti je dolje... Ja mislim plastika ili šta, ali ovaj... Debela je spužva. Na čemu leži i ako lupi, neće ono jako boli dok... Da, ono je plastik. A čuj, ljudi su kupovali ono šta su najviše imali novaca, ali da im se sviđa. Pa neka to... ništa, hvala njoj što je dala. Je, ali ono su kolice jako napasno za vozač. Mogla se skaći s bubnik u BMW-a da vidiš. Joj, šta da sad radim, da se idem prkat. A morat ću ili da idem preko Bukovačka, onda paknu sam nigdje. Hrću tamo do Kvatrića, pješice pa na tramvaj. Onda ćemo ne idem do Hrvatske Republike. Makar ono... Jaraz ga odnio. Kaj sad? Vodu nisam uzela, pa ja ću se ubiti. Šta vodu? Pa za jelo. Au. Kurac, da ne kažem ništa. Ništa, onda idemo kod bake. Još, mislim što trebam... Htjela ništa, sam, onda... Htjela sam pitat baku da mi da, da nalijem mjeru vode. I skoro sam zaboravila. Dobro. Onda ćeš... Viš kako ide. Onda ćeš, šta ja znam, Miško, idemo kod baki gotovo. Vraćamo se doma i... I to ti to. Kaj su ti? Petak? Da. Onda ćemo... Nije što, nikada. Pa ćemo imati jednu rutu, bomo opet snimali i da. Kaj, to će biti stazica od zgora do dole? Da, da. A konačno da se nekaj pokrenulo. Aj, hvala Bogu. Je, da. Eto, čuli ste, razlova. Eto, kada već možda čak i prođemo tom stazu, pa ćete vidjeti. Čak je... su ova kolica zakon. Hm? Ova kolica zakon. To je Mercedes čovječ. A šta je... Mali Plenković kaže, mi se sviđa novi Audi. Kažemo se, sad se smije, mislim da da. Novi Audi mu se znači sviđa. Pa dobro. Samo se ne voli vezati, pa se buni. A čuj, moramo se svi vezati, ja bi se vezao da imam pojas. Da. Ja bi se vezao, jel taksi mi? Čekaj, samo malo da popravim ovaj kadar, da smo zajedno u tom.
Ma dobro, ali vidiš da obilazimo stalno auto. Pa dobro, i da, pa nije, ja sam... Znam da nas obraza, ali da budemo... Da ja mogu. Vidjela si sama moja susjeda Lea. Susjeda Lea mi održava cijelo rebro. I tako, tebe sestra poznam. Pa te valjda meni i pustila, možda bi... Nije, pa mislim da su tamo i oni ušli, baka i... Ne znam, ili samo ušla, ne znam. Ja to ne znam. Opet preko veze. Ovo je bila šala, ali dobro. Veza? Da. A možda je zato i čim je vidjela Mikita, bila je poznata, pa možda zato i pro... A i ova kaže da je brzo dobila termin. A gledaj, mi smo ga dobili on. A dobro, gledaj, to je... Gledaj, to je sad hitnost, to je ono. A dobro, gledaj, mislim da čas došao. Da. A da nisam zvao te preko ti goljak. Sad bi to povukli u jednoj šifti. Pa dobro, nismo znali koliko ćemo čekati. Da. Šikava ide ravno. Opet radio taksi ide. Da. Radio taksi. Kao da sam na dobroj traksi. A oni... Pa ja ću tebe malo spustiti do kraja ovaj... Zašto? ...tvoj krovac, pokrovac, možda hoće spavati. Pa miranje. Pa dobro. Pa jako vidim. Pa dobro. Miranje. Bio. Ono je u liftu bilo... A vruće. Vruće, da. Bolje, vruće mi je. Neću se voziti u liftu, vruće mi je. Au. Mjau. Još te svoje nove kuće lijepe, a... Tu će biti stanovi, valjda. Aj, još to su lijepi. E sad kad bi ja tu mogu bubnut, ne znam ja tu zebra ili nije, da se tu bubnem i da... Tu je zebra. Zebra. To je ta zebra. Aj, sprođi kad se već zacrti se. To je ta zebra. Ali... 3-4 metra jedna od druge zebra. Jedna, dvije, tri. I dolje će. Ajde, spati. Je, ljubi, je. A da, samo ne volim to sve živo. Gure u tu betonaru, bog te. Pa šta imaš? Pa djete danas sutra ne bi vidio travu. Dobro, ne mora imati životinje, ali daj da ću da djete osjeti travu, da djete primi to, bog te. Ne mora trpati u ustavu. Ja kažem, to sve tak nešto. Eto, ljudi. Mi se ipak danas jako lijepo to brzo završili sve. Da. Ali eto, sutra... rekao sam da nećemo stići, ali ipak bi možda stigli i na goljak. Da smo se požurili se jesmo. Brzo je bilo gotovo. Da, a dobro. E, sad je dobro, sad je kak je. Hrvatski crveni križ. Eto, ljudeki, dragi, mi ćemo ići sutra za Savsku, koju smo najavili u ovom videu. Sutra idemo za Savsku i to ćete isto vidjeti vlog ili šetnju. Ne, još sam me zanimala stvar, zaboravila sam kad sam se žurila, da ih bake traži ti vode, da nalijem u bocu vode i da mogu napraviti jelo. I sad moram opet kod bake. Sad se sjećam da imamo tu blizu baku, Da. Da ne moramo još da bake deglati pol sata. Da. Eto, ne znam šta vam drugo kažem. Brzo smo na rebru.
bili gotovi. Sad bi bilo to to, danas kad dođem doma moram te nalaze iskenirati i ultrazvuk mozga i to, to će sve svijetlo. Kako možemo praviti kao? Znači, to je stimona, flašica možemo kao da napraviti? Može, da. Samo da grije vodu na 50 stupnjima i da. To se čas napravi. Da, može i to. Da je još toliko hitno gladan. Ne znam da kada ovaj pet. Čak sam mislim da i to odemo puknuti, ali... Pa znaš kaj, bit će cijelo i lijepi dan, pa ne moramo ni mi biti samo doma. A da. Pa sad ima još bolja, još lakša polica. Ma da, pa to ide ko avion. A ono, vodim... Da, ima, idemo baki opet. Da. Ideš baki opet danas i onda idemo doma. Da. I danas sam napravio lijepi krug šetnjim. Od bake do rebra, od rebra do bake i od bake doma. Da, eto sine, ja ću ti reći koliko smo sad stukli, 15 minuti. I... A tek smo do Forsove došli. Da. A dobro, da. Ja. Oho. I tako, ljudi moji dragi, šta sam vam htio reći, da, videi napreduju, bit će šovi, što kažu naši dobravci, eto oni su, koliko smo vidjeli jučer, u Hrvatskoj, i velika bi nam bila želja, da, da, ali Bože moj, bit će. Hvala ćemo se nekako uspjeti pogoditi, pa da oni dođu do Zagreba i da... Pa da, vidite. Da, mi smo nekaj doba dvoje rade, možda i svi četvrlo. A da. Ako nisam bako... A da, možda ćemo i mi jednog dana malo otići do Njemačke pa vidjeti tamo nešto. Pa i mi da posnimimo i Njemačku i... Eto ljudi, svi koji imate apartmane, to... Javite nam se na YouTube kanal ili na Instagram, recite nam stvari kako stoje kod vas što se tiče apartmana, putovanja i eto, možda bi bilo agresivan put Zagreb-Njemačka bi, ali eto, kažem imamo poznate prijatelje tamo i voljeli bi njih u tom džiru posjetiti. I da se podružimo s njima jer stvarno volimo ih gledat, barem osobno ja, pogotovo kad Mirek kuha i kad nešto radi, peče. Sada kak je radio burek, super vidjeti, sa suhim mesom. Tako da. Čak i nije teško napraviti burek, se sam po sebi, samo ga treba dobro razvući. Trebaš dobar stol veliki imati. Da, pa i možda. Prašno ulje i voda, u tijesto idete. Jel možemo ili sad? Joj, dozvijek. Dozvijek. A vem da ćeš me ti kudit, a Boži. Ljudi, skoro sam doznaku za cipala da bravim. A tu mi je, pa jedno, 10 metara mi je zgrade da podignem doznaku i... Mogu bi odmah i Ivicu nazad, da... A ne, uzet ćemo doznaku doma, da ju još fotografiram. A, nemam boje, paći. A, Bože. A, moj Bože. Sve mi kreće na krivo. Pa ništa, onda... Uzmi
dozor ko odnesi Ivici gotovo. A drugačije ne možeš. Da. A to ti je tak. To je tak. Normalno će spi. To ti tako miri, znači spavi. Makar doznaku možemo i sutra odnijeti Ivici, jer prolazimo kroz Bukovačku. Dobro. Da nam samo maknuti slagera da ne bi se pitaj Boga gdje izgubila i svašta nešto. Uglavnom, mala ti sad zaspo. Da. Mali spava. Zdravila sam u kolica, malo se bunio dok sam ga vezala, ali dobro. Ali sad izgleda da se polako navikava na kolicom. I tako. Da. Ali mogu ti reći da su mi ove ručke fora. Da ono radi... Pa to tako lijepo ono, ni to cipiš da ih voziš, ni ti ništa. Stvarno, kaj je. Moram ti ekran očistit, baš je master. Da. Da. Pa šta ti robi rekao za... A ne, da ne javlja se, a... Prema se. A, budemo, hvala će. A vala će javiti. A treba bi onda nekakve i punjače uzeti sve. A dobro, uzet ću. Ljudeki, moram vidjeti, imam nekakvu opomenu. Nešto sad stiglo. Pa ću vidjeti o čemu se radi. A mi smo u Klovićevoj. To nećete vidjeti, mislim mogu vam snimiti, ali nema smisla. Pa, pošto smo... Ti skrećeš, dobro, pošto smo već to niz puta snimali, tako da nema smisla, idem po papir za doznake za cipele i... I tu se odjavljujemo. Da, tu se odjavljujemo i još ćemo napraviti jedan video. Opraštajke i gotovo. Da, znači od Klovićeve do mene doma pa... Eto, to bi bilo to za danas. Da. A mi se vidimo u idućem videu. Tako je, da. Pozdrav! Eto, ljudaki, ovak stvari stoje, sad ću vam odmah reći. Nažalost, pravilo je da se 2 godine mora čekati. Da, pravilo je da se mora... Da se prije 2 godine ne smije ništa. Da. Znači, do 11. mjeseca se mora čekati, ili 11. mjeseca prije 2 godine da. Radio cipele, sad mora opet čekati. Dobio sam praktički, evo, hrvatski odbijenica. Znači, točno 2 godine i onda dalje i lik si je zadržao doznaku, zadržao si je fotokopiju papira nalaza od doktora, čekaj, nisam na zebri, ajde, pustit ću tebe, odi, ajde. I ništa, i to je to. Da, eto, mi ćemo napraviti jedan, da se ne guram kroz Maksimirsku. Napravit ćemo krug, idemo kod bake da pojedemo grah. Malca da... Da. Napravimo. Da, doma. Blesava mama zaboravila mu. A čuj, zrećava se, Bože moj. Ljudi se zaboravljali. I kreditne karte sakamo ne bio. Tako. Da, tako da on... Eto. Tak da odmah znate di ste, šta ste. Pazite na nalaze i izgleda da ja moram baš ići 11. mjesecu i... Dobro, ali dobio si od fizijatra ono što se treba dobiti. Pa jesmo. Za inkluzivni dodatak. A on ti je bilo usput gratis. Pa da te feda. Da ti je htio pomoć, ali očito nije uspio pomoć. Ne. Sad se očito ovih postložen. Ne. Ma to ti je ono, najgora ti je tu za pomoć, to je nešto najgore. Rijetko koji su to ljudi i malo je slučajeva da će ti u nekom pomoć. Gledaju kako bi te kako u nekim stvarima uništavao. Thank you.
da. Dobro, sprećemo. Da. Danas smo se probudili. Jeli smo, popili smo lijekove. Nešto slabo smo jeli, tako da nismo baš... A salama. A dobro, to ćeš. Dobro, ali poslužila sam. Sad ćeš pojesti grahika. Buš malo prduckala i... Jepa da baš treba našu kameru govoriti. Da, bu se malo dimilo nešto. Tako da, ljudeki, ako vidite nekakav dim iza moje supruge, to je znak da je počeo auspuh raditi. Tako. Da. A moja supruga, kako god, on uvijek na svježi biber naiđe. Tako da... Tako, eto ljudi. Neće. Da. Ali ima uvažena supruga. Uvažena supruga nema. Tako da. Ne znam šta da vam kažem. Eto mrav. Mrav transporti sela i to su dva kombija. Eto. Ne znam šta bi čovjek sad rekao, stvarno ne znam, tako da... Da, ne znam. Ali oni se tako ponašaju isto koji tebi kaj su ukinuli i ne dao Bog, ne dao Bog da si ti trebala ići sad u bolnicu, ne bi, na nekakvu pretragu, neće. I ne znaš ništa i dođe ti, oprostite gospođo... Morate se platiti. Da. A cijena je da boli glava. Da. Mislim, to je takvo ponašanje našeg zdravstvenog sustava, ono, neizvješno. I onda kaže svi... Znači, stalno bi morala po njihovim preporukama i stalno morala mišljati na mobitelu i na građanima. Ne to. Nego je problem u tome što oni... Njima kad se ono što je rekao doktor i fizijat, ovo je ortoped, taj da će biti. Što je rekao doktor? Da se digne kako se kome digne šta, tako rade pravila. Tako je. Reći ću onako kratko, kad im se digne kubacica za dva jajeta. Da. A sad vi razmislite kubacici dva jajeta, šta je? Da, išu. Da. Mislim, ja se to mogu dopustiti jer pošto je doktorica na prvom pregledu rekla ono... Da, dobro. Slasno i krasno, onda šta reći. Da. Tako. Mali se vozi Mercedes. Da. Sad ćemo mi baku nazva da vidi Mercedes. Da vidi novi Mercedes. Ja mislim da će pat u nesvijest kad vidi novi Mercedes. To je mali Plenković. Ne, mali Nikita. Joj, ljudi moji dragi. Usput me dobro spali. Sam ti dire trage, pa da ne bi bilo. Daj šuti kameru. Pa sad smo u tuberi. Ne znam, dakle, ovaj bolk nije tvoj retrovizor da otvore, mogao sam ga malo strgati.
Ne znam. I šta kažeš, draga, budeš mi kupila auto za, za idući rođendan? Da, otkud mi novi? Pa ne znam. E pa. I kakav ćeš mi kupiti Jaguara? Ni bicikl ti ne mogu kupiti, tako moj auto. Pa dobro, ja bicikl imam, treba malo me kupiti bicikl. Biciklo. Biciklo? Da. Biciklo, još je premali za biciklo. Za biciklo. Da. Za biciklo. Da. Da. E da. Jo. A kad ćeš ti nešto kuvati u svojoj eko obitelj kufnji? A budem. Samo malo mi smisli skajču. U kufnji. Daj još. Joj, eto, čekam tvoju finu papicu iz kufnje. Iz kufnje. Da. Eto, je tramvaj. Eto, ljudi, moji dragi, vidjeli ste sve današnje, naše današnje putovanje. Mi se vidimo u sutrašnjem videu. A sutra je Savska cesta i gradsko stanbeno i to ćemo snimiti. Ne znam što ja vam kažem sad drugo, ali tako. Odnosno danas je 14. sutra je 15. Da. Sutra računam da će tokom dana dobiti možda. Ma, nek oni malo čekaju. Nek ide na rate. Oni su samo poslali. Samo dug. Nek malo čekaju. Ako ne, nek me tuži. Ja onda ću platiti sud. To se tak radi. Ja sam. Oni su svi umreženi, ali ono, Bože moj. Oni su nakon tvoje mame smrti trebali kad si ti počela, dobro, ti nisi ništa radila, trebala si odmah promijeniti. Sve bilo to sa ujnom i bez ujna i ti se trebala promijeniti to riješi. I nju uvalite to i oče. A ne, ja sam od 2020 i nemam pare. I to su njezine rečenice. Znaš, što ti kod mene ne pade? Pardon. Ali dobro, Bože moj, mi zatvaramo ovaj video. Da, tako je. I vidimo se sutra. U sutra. Tako je. Thank you.